predlažete da dojedemo? Šta vam je na što, da kažem, specijalitet? Od kaša li imate to sve što piše ili ne? Svinjetina, dimljena svinjska butnica, junetina, jagnetina. Ja sam više za prosvetljeno. Pa, šta mi uzmemo... Pola-pola. Onda ili dimljenu butnicu. Šta misliš, kako misliš pola-pola? Pa da uzmemo malo... Koliko su vam porcije? 350 grama je porcija. A može, uzmemo jedno svinjetinu, jedno... Može to... I kaže, a ovi sireve ili imate? Da, pravi porcije i obuči. E, što ću uzmemo pravo? Što ste rekli, jedna svinjetina ili... Jedna... Šta, jagnjetinu ima? Ima. Može. Znači, može to. I ova porcija, ovčiji sir jedna, dva sumuna. To je to, počnem slatu. Pa može. Da razbijemo malo. Može... Šopska, moralska. Može... A može šopska manjava, mnogo mi je 400 grama. Ili to, to, to je to. Može, ali šopska, bez luka, samo obvezno. Bez luka. Bez luka, da. Bez luka, obavezno. To je to. I ako možete sve zajedno da jeste, ne sjep pre ovoga. Sve zajedno. Sve zajedno, da, da. I salato i sve zajedno. Hvala. Dobar dan, dragi moji ljudi. Samo da vam se javimo da smo se vratili od more. Dobar dan. Gle boju. Gle. Sad bi podigla majicu, ali ne bi bilo pristojno. Evo, meni se vidi da... Gde je sat? Buržuji, šta vam kažem. Namjerno smo nosili satovi da svi vide da imamo satovi koji ne propuštaju vodu. Ja sam vezao konopče. Ovo nije novi serijal, odmah ću da kažem. Ali smo morali da vas ispoštujemo i da vas upoznamo sa jedno mesto u Niš, u Niš B. U Niš. Kod Sač. Što volim što se tako zove, znači ima 600 puta da kažem ovaj video Sač. I Ivan mi ne može ništa. Pretpostavljate da ovde ima jela kod Sač. I tako će i biti u ovom videu. Ćete videti... Šta ćete ručivati? Jagnjetinu? Jagnjetinu. A Jovana... Prasećinu. Gudu. Gudu. Ja najviše volim gudu dok ne probam lava. Prase je moja omiljena životinja, naručili smo malo salaticu, malo ovčji sir, somunići, pa da vidimo na što će to da liči. Znači ja obožavam sve pod sač, ali retko sam na koje baš obradujem, da je mnogo dobro da se topi. Zadnji put sam se obradovala na Zlatibor. A sada ćemo da vidimo kako će da prođe ova kafada. Uzeli smo domaću kafu, dok čekamo jedenje. Domaću tursku. A ovo iz Srbije se proizvodi. Da? Valjda. Znači, od ovog Ivana čovek ne može kafu da popije. Znači, postao je prava influencerka. Samo da se snima, da se slika. Svi znaju da sam pod prisilu ovde, tako da... Da. Naravno kad dođe jedenje. To je najviše. Da. Nemam još noživljušku da... Hvala. Hvala. Pa smo baš naručili mi junetinu, ili da? Jagnjetinu, da. Da, zaboravila sam šta smo. Hvala. To ćemo da zamenimo. Ne, već je za mezi muce pomalo. A sad hoćeš jagnjetinu? Da, da, da. Da, da, da. Ja volim da se izgorim pre nego što počnem. Prvo sira da probamo. Ovčiji sir da probamo, ajde. Inače, da napomenem, ovo nije novi serijal, samo se zagrevamo, a i čekam da neko napiše u komentar šta će da bude novi serijal, ljudi moji dragi. Da li je moguće da niko nije pogodio, a toliko je prosto i jednostavno, svi to volimo, svi to jedemo. Lepo miriš sir. Ajde. Meni najviše miriše jagnjetina, znači ima baš onako jak miris. Koji jagnjetina? Uuu, odličan sir. Mogu kažem da mi je baš sličan kao ona feta što smo... Liš dobar sir. Polako. Mnogo dobar i mastan. Ovčji sir, 100. Stvarno mnogo dobro. Ja samo lep dispipam, Konijen starci supermarket. To je to. Šopska neslana, mada je bolje neslana nego da je preslana. Uglavnom je po kafane... Kva? Meni je slana. To je i ovana neslana. Sir savršen, stvarno. Znači,
Nemam reči. Znači, ja sam za sir stvarno oduševljena. Ovo će biti video od sira. E, sir stvarno... Znači, 100 od 10. Ovči. Somunčići su mlaki, ali usvaja se. U močiću. Tvoje su jedino. Čekaj. Ou. Al zari za prsti, za sve pare. Mnogo lepo ljudi. Snimamo video. Inače. Što jedemo? Pa snimamo video koje jedemo. Ej, mnogo slatko pravi ne mora, da mi kažem. Čisto da znate, znam da vas zanima. I uskoro, odmah posle ovaj video, izlazi i taj video morski. Sve smo obišli, svašta smo jeli i sve će to vidite u novi video, a sad je samo gledate kako jedemo. Šta vam? Tvoje svinjetine, ostavi mi to. Pa, malo. Neće delimo koje? Ne. Če delimo tici. Ajde. I što onda ja ću krenem od prasa. Ima dosta. No, ima dosta nego ti. Znači, ja, ja ne volim ja ovo, ja ono. Nisam rekao ne volim, mislim, tu probam. Porcija je 350 grama, po 350 grama su ove porcije. Da vidimo. Miriše. Gledajte vi ovo. Odlično. Malo sir. Malo salata. Svinjetina je prva liga. Da uzem malo od ovo moje. Sve ga uzmi, gledaj šta ima. Znači kakav si čovek, ovo tvoje. Ajde bre, malo sam stavio samo okupu. Stavi slobodno sve, evo sam da probam samo. Evo bre, stavljam, polako. Ajde se zamenimo, ajde, znači ne mogu te gledam. Diži toč, malo je kutko sam pozit. Diži. Čaj, ja prvo stavim tamo. Ajde. Ajde, smotlja moj. Soleta se zalepila. Što se kod mene zalepi soleta? To što... Zašto, ajde. Ne sviraj nego jedi tamo. Ali si zabrkao koji svinjetinu, znači... Jedno par četiri sam uzeo. Da probamo. Vidim da se raspada za sve pare. E, sve se raspada ko pocatiš. Pocatiš, Ivane. Pocatiš. Sočno, ukusno, znači... Što bi se reklo, topi se usta. Da vam kažem jednu stvar, guda si je guda. Realno. Jeste. Lepo je jedno i drugo. Jeste, ali ja si gudu najviše volim. I ovdje si je, od sada. Stvarno, lepo se topi, lepo se raspada. Da manje slano. Zadovoljna sam. Ko pocač da je. Osim što u salaticu ima neki lukac, rekao sam bez luka, lajit ću ima prosto. Dešava se često. Sreće pa je ostalo dobro, inače bi napravila show u dom. Leteli bi tavčiti. Karate style. Mi smo se razjeli i ona kaže pusti malo i da snimimo. Ti ga snimaš. A sad kao ne znam da snimam. Mnogo volim kad dođemo ako prvi put negde i kad sve bude savršeno. Osim luku salatu. Do, čak i nemam mnogo.
nema veze. Nije to poenta. A dobro, to slažem se, ali nema mnogo. Gledaj ovaj potez, gledaj sad. Jedi lep, lep drži. Ili se napio tu Coca-Cola? Koje golice javi se? Ono što mi se sviđa jeste da je ovde u ovo tavče 350 grama samo meso. A ne 350 grama pa vam uvala i šargarepu i krompir i onda meso ispadne 100 grama. Kao što smo negde imali slučaj, nebitno gde. Pogledajte video pa će vidite. A sad ću još malo da uzmem od Ivanovo ovo. Ovo je masno, ti ne voliš. Gle, masno, ovo je za tebe. Masno, be, veruj mi. Gle, mnogo masno. Ti ovo ne voliš. U zime se nisam predomislio, ajde. Ja zbog tebe znam da ne voliš masno. No, si, znači, vidite li šta radim za njega? A on tako se ponaša prema meni. Masno, gle, šta ima masno, be, pusti. Pusti. Pustit ću te mokim sve sa ovoj moć. Masno. A. Mnogo masno parče, morala sam da spasim. Nije masno, nego soče. Nema veze, to ne valja za tebe. Ne valja, za zdravlje. Da uzem ja malo od gudu. Ohoho. Uzmi, guda posna. Gaj, kakvo parče. Najbolje parče si mi uzeo, znači kako si to čovjek? Nije, ovo je bolje parče. Pa to je najbolje parče. Nije ovo ispod, gaj. Uzmi ovo drugo. Ne, uzmi to što si uvatio. Kako to da? Gle veće. Šta reći, sve ste videli. Čekajmo, malo moča od ovo. Više mi sviđa moča od ovo tvoje. Nekako... jača mi je nego od gudu. Ja ne mogu da se odlučim šta je lepše. Sir. Od meso. Sir. Mogu da kažem da najbolje da promešate ko mi jedno i drugo. I onda malo ovo, malo ono. Stvarno mnogo lepo sve. I posle kada mu kažu, debeli smo. Pa debeli smo, žrtvujemo se za vas. Kako bi vi znali da je dobro da vam nismo rekli? A plus nismo debeli. Mnogo. Ali poenta je da je to u opisu posla. Mi bi znači jeli neke trave, neke cvećke, voj bi jeli. Ali ne možemo, vas to ne zanima. Ne grizi, imaš meso. Nagrebi, nagrebi. No, dobar se. Ajde. Znači, masan, ukusan, nema nikakav miris, znate ja šta mislim, na ovcu. Na tome, sir stotka, ne pamtim kad sam jela ovako dobar sir, stvarno. Yes. Mislim, nije da imam neku priliku do duše, mi slabo idemo negde. Šopska ok, već sam rekla da su mi stavili luk, iako sam rekla da mi ne stavljaju luk. I da, preko toga neću preći. Preći neću. Svinjetina, sočna, ukusna, raspada se, porcija je ogromna, 350 grama, stvarno ima. I to mi se mnogo sviđa, što vam nisu uvalili krompiri, neki tu i neku šargarepu pa preko ili tako bliži i tako dalje. Topi se, slana je dovoljno, nema potrebe da dodatno solite, to mi se naročno sviđa kod meso. Kad nema potrebe da ga dodatno solim, a ja znam, ja sam neslana generalno. Si čuo? Čuo sam. Znači, tanjir ću pojedem. Pogledaj. Zapratite ovaj kanal ako još uvijek niste, čeka vas svašta nešto zanimljivo. Osim hrane, tu su i putovanja.
Tako da, nemojte da propuštite da se subscribe-ujete, zato što smo sve lepši, sve deblji, sve jači, sve slađi. Savršeno. Da čujemo šta imate mi da izjavite za ovo sve. Ovo sam ostavila tebi, ali je isto preukusno. Imam da izjavim, obavezno dođite pod sač, jer je stvarno sve baš lepo. Da. To je to. Gotova izjava. Neće nešto kažeš sad... sočno, to se... Rekao sam već, pa šta da se ponavljam, ko papagaj ima, ima papagaja ovamo. Video sam ima baklavica, tako da ću i baklavicu da probam. E ga pukneš, uzmi pukni, pa daj ti bravo. Ili će pukneš da ću tu tepam, znači drugo nema da znate. Znači, Ivan je mogao sa čeka da konobar pomeri, nego je nasrnuo na baklavu, znači, katastrofa. Kakva je baklava, da čujemo ajde. Domaćinska sa orasi. Baš ukusna. Ja bih ti rekla, za dobru svinju nema loše pomije. Sad će čujete i cene. Staroplaninsko jagnje vam je 1260 dinara, porcija 350 grama i definitivno vredi, ukusno je i ima dosta, znači da se razvalite. Ima za dva normalna čoveka, uopće da se ne lažemo, tako da komotno možda naručite jednu porciju, na primjer, jagnjetinu i da podelite s nekim... Ne znam da li si, ja nisam razumeo, 1260, a ti... Nisam je ti lepo razumeo, lepo sam rekao, ispravi me. Dobro, ne, to je jače od njega, ispravi me, ajde, to mi ispravi. Ne ispravljam, nego nisam lepo čuo, ja gledam si... Bitno da me moja publika čula, Ivane. Ja si gledam u baklavu, ajde. Gledaj u baklavu ću ti, ajde. Svinjetina je 875 dinara. I ona je malo slabija, tako da može i sami da ga otresete, verovatno. Iskreno, meni je bilo malo previše, čak nam je malo i ostalo. Ali smo zadovoljni, cena skroz korektna, jer kao što rekao, stvarno ima 350 grama, bez krompiri, bez šargarepe i ostale gluposti. Ovčji sir 150 grama, 380 dinara, definitivno morate da probate, znači savršen. Somunčići 150 dinara. Skroz korektno, baklavica 200 korektno, kafa je 130, Coca-Cola jedna je 195. Ali na djoše cenu, aj za prasećinu razumijem 875. Ali tako su mi kriminali, pa to rigube, u stvari zvuči bolje nego 200, u suštini isto mu doći. Ali je cena smešna za Coca-Cola 195 dinara. I šopska sluk koji nisam htjela, 350 dinara, nju ne priznam ništa, nego ajde. Pogledala sam im kroz prsti, što se vrlo retko događa. To je bilo to, ljudi moji dragi, Ivan je otresao baklavicu. Ajde, Ivane, izjavi nešto za kraj, pa da se opravljamo dalje. Jovana mi je rekla da ne pričam ništa. Ja sam svoje ispričao, to je to. Like, share, zabrati, podeli s prijatelji, što samo vi da se mučite dok nas gledate, nek se i oni muče. I vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Ovo je bila epizoda totalno bez smisla i bez poente. Niko sad nije pogodio o čemu se radi novi serijal za hranu. Pišite i dalje u komentari, pa, ljudi. Kako bez smisla i bez poente da probamo hranu? Nisam na to mislila, ali moja draga publika me razumela. Doviđenja, prijatno, do nekog sljedećeg susreta. Izađi mi iz kada, izađi čoveče. Hvala ti nešto.